Otvorim sad to na glavnica. Nije mirno. Nema problema. Onda je pauza. Da, ja ću biti. Poštulas! Evi, gdje si ljudi? Ne gori ga, tek ona mala kavena. Ante! E! Imaš pomole? Ima, ima. Ima. Dađe mi, gdje ti pomole. Ajmo, pa žurmo, malo smo kasnili, ajmo. Kasnimo. Ima li ovdje? Imaš rezervu, da se. Bac kole god. Znaš da će razne jedica dole ima. Ajmo. Upadaš to prije, kasnimo. Kasnimo, to prije upadaš. Jamče, Bože, na njega. Sad će on odmah piti za plaću. Pivo. Brže upadaš. Brže, što prije. Brže, sačekaj, ima još jedan, eto ga tu. Poči, prčić, Mio. Hajde! Mio. Eto ga, djavle, te... Hej! Požuri! Los! Daj biće s tebom! Imali jedno prazno, mislim. Nisi mi dužan, imam ti ja 150 maraka. 3 miliona 200 carine dao tvoji, da nisam mogu nazvati paš nego Mio. Nestaj vam. Neću, bravo moj. Ja bi ti samo znao šta je s menom sve bilo. 10 miliona, niko ništa nisam mogu. Nije, šta mi je. Polja lalimo. 6 miliona 200 carine, ništa nisam nikoga mogu. Pa mi smo zakasni smo mi. Pa snimi mi, snimi mi. Šta je ovo? Snimi mi. Nisam mogao, znaš koliko oni kostaju? Kosto smo 900 maraka. Ja i nisam mogao naći ni. A ovi mene svi ubjeđivaju da su te, to je ista kar sve jedna. Onda, a ove će ti nisam. Šta nima me koliko kostaju? 500 i nešto, treba zna koliko kostaju. Pa kar je, to je snimka. Evo ti. Okretamo kamaru deranu.
moj djede na pijesu. O, zdravo, kako si? Dobre, dobre, dobre. Žuri, uvjeti sad. Evo nas društvo. Neka, neka vas. On kaj je saraj ovdje. Jesi biti iskosno? Jesi jedan bez pograo, nisam izmjerio. Dole, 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 dole. Dole, dole. Sve ovi gale pun. Pa neće danas ništa. Vamo, vamo, vamo! To su. Dobro. Treća. Ante, hvala! Živa! E, tu me se i neđa svalio, neće te li vidi. Ajde, napravo. Da snimamo. Nemoj se kisama babica da je došla pa snima. Ma još da mislim. Ajde, Boga. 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 Ajde, tražim isto puno ljudi, ajde. Sad će, ima. Ima. Nema ovdje. Ajmo mi jo. Nekaj kone. I... Vako nije normalan. Ima kole, nema pante. Kole. Pante i tačka. Šta još ti? Ja rekao mi da je skopa i on je nešto skopa. Nemoj ti na konu plaćaju kako ulazi. Kako god ko ulazi ljudi plaćati. Ako u slobu su tamo ide, to mi je mi jebija. Ode ono meni. Ode ono, krema mi dalje. Da. Odmah plaćanje. Surlo nek na plaćanje. Ti smo u slobu sa tamo. Sve dobro, potak. Da, ovo je tako, ovo je ovdje. Ante, kako ti ga? Tako. Hajmo! Plaćanje odmah ako uzima, ima tri autobusa, odošle ljudi. Kakav je to što? Gdje ti jedan? Gdje vi? Hajde, hajde. Kada plaćamo, dvije pauta biti. Hajmo! Bravo. Hajde, ti si. Malo kakav mlad, vidite se. Bez pokvarani stoji. A kada tvoji joj je? Ja. Gdje ja? Gdje ja? Super, vište želim ga. Vište mi šta tako? Ajmo, nije došao. Odmi taj. Kensamo, kensara. Ovoga, ovoga. Zvarnio je lukan. Aj naprijed, ajde, ajde, gužba je. Krem glavu, krem. Sedi ga, sedi ga. Zvarnio je ona. Žuta lampa. Nije pauka. Gore mi je ove pampe i crvena je. O, tu si. Vidite ulica. Vidite ulica.
nije čovjek. Ja sam ja rekao. Ja sam rekao vi tamo, pa sam ja pritom preko priko kopulatora jeste. Ne, da nisti. Šta mogu se? Ovo je kad ide vidite. A pere u prozno. Ovo je švapski. Da. A, reći na nije drugi, nema misle. Šta reći, pa ženski nema. Daj, dvije kole malo. Evo, prider Branko. Sorry, ovdje lipi, nemoj njih. Ali nisu lipi ovdje, nemoj njih. Na mali, daj pare! Gdje mali? Evo ga mali! Daj pare! Kako? Evo dvi, zavej dvi! Ajde, ajde! I Mirko i ti mala brise. Otvori, otvori! Evo, sad ti kažem da je snima. Daj, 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 brko! Nema, nema! Evo, Ivajke, pit, nema lista! Imao ništa. Ante! O, imao ništa. Ovo ne zna, on samo mislim iz Livna, ovaj se opet vraća. Ovo ne smije primiti nikoga. I neće ni primiti. Mirko! Dobro, kako ste? Evo. Evo, Ivora. Mate, ide naprijed, mate. Hajmo! Hajmo, mama, sad. Hajde, neće mi stići. Hajde, mama, hajde. Brže, brže, Jozu, uvati, Jozu malo, Jozu. Evo ga, s desne strane. Ne mogu, ne mogu se očepnati. Hajmo, hajmo, hajde, hajde. Hajde, sam zadnja. Hajde malo naprijed. Hajde naprijed, hajde. Hajde, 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 hajde još. Hajde malo naprijed. Pas, kako more. Hajde malo povučite se ljudi. Ajde dole, ajde dole. Pa ne mere više stati. Ajde dole. Ante, nisam da će dođe, nek se vrati do Lipe. Nek se vrati autobusom. Sad ću ja. Sada ne može su nemaš. Pa ne mogu ja. Ne mere više. Nek iće direkt sada šibaju Lipe. Ne, Mačukuća. Ne mogu uzeti. Nema, stvarno nije došao niko što kuće. To su s nama četiri. S nama Joza. Došao sam. Nije ovo. Sada moram neko ići pokupiti one ljude našeg bola. Ostaće nam samo našeg bola. Pa iće drugi autobus. Pa ne mogu ti više. Pa sad ću ja sad regovorim pivno pozno. Što nisam da krenuo? Pa nije pozno. Pa nije poća pozno. Doće autobus, ajde ti. Pa šta ga pita? Ajde pozno. Da ga pita. Ajde vam se sad direkt za Livno. Još mu je bolje što nalazi tu. Treba se kurpaš biti vas. Oni pragu. Da, da će biti Lipljana sigurno još. Bah. Sviće Lipljana najmanje. Jeste li dobro? Dobro. Uvijek, hvala mi je. Dobro si. Ima li kamo za uvijek? Evo što ima. Sad ćeš ti nisam sam sebe. Moraš ti to brisat onda poslije? Moram to brisat. Ne, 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 neće da to brišem, ja sam to ne da brišem. Draga se onaj. Sada, na primjer, koliko god držiš, koliko god držiš, toliko ćeš se tamo ti gledat preko telefona. Ja, ja, znam. No.